Počeo je i taj dan kada sam po sedmi put ispratio svoje drage drugare i ostao ponovo sam ovdje u rajskom vrtu. Sa mnom su delili razne tajne, suze, osmehe, teške i lepe trenutke. Nisam tužan jer znam da oni sada grle i ljube svoje najvoljenije. A ja ostajem ovdje i radujem se sljedećem susretu koji je vrlo blizu. Svako bira prijatelja prema sebi, svojim navikama, shvatanjima, razmišljanjima. Pravo i iskreno prijateljstvo ne poznaje ljubomoru, sebičnost i druge emocije koje mogu da unesu nemir i razdor. Prijateljska ljubav je nesebična, uzajamna i nikada ne prestaje. Prijatelj je tu da te razume kad niko drugi nije to u stanju. Pravi prijatelj je tu da te poštuje i voli kada nikog drugog nije briga za to. Na svetu je najteže objasniti prijateljstvo. To nije nešto što se uči u školi. Ali ako niste naučili smisao prijateljstva, stvarno niste naučili ništa. Pravi prijatelj ne postavlja pitanja svaki dan. I nije, nažalost, uvijek prisutan. Ali kada se sretnete, kao da se nikada niste ni rastajali. Jedna ruža može biti moj vrt. Jedan prijatelj, moj svet. Do skorog viđenja. Voli vas vaše drvo mudrosti.